Čekajte, danas ćemo da snimamo Sokhe... I izgleda auto, izvinite zbog nepoželjnih snimka. Sada gledajte najžešći snimak na svetu i hello spot. I hello, čarobni napitak. Dobar dan, to je što ćemo. Čarobni napitak. Čarobni napitak, ali ne veze. Ja sam rekao dobar dan, ali ja, ali on će da kaže dobro veče. Jebi ga, brate. Evo sam se. I idemo, idemo. Što? Šta si mučka? Čekaj, golu. Šta si mučka, hero? Što? Šta si mučka, hero? Ovo su dva ludaka na celo svetu. I gledajte. Gledajte sada. Jo, brate. Najžešći si joj. Ajde, gledajte prvo ludak, ajde. Čarobni napitak. Možda je ovo malo opasno. I udari me mučica. Držite se. Budale jedne. Kakav je ovo snimak? Gledajte opet najveselu budaka. I hello, prikaži, molite čarobni napitak. Pogledajte. Čarobni napitak. Hello, čarobni napitak. Hello, čarobni napitak. Uživajte u hello. Hello i zdrav. Uživajte u hello. Čarobni napitak. Sam pozdrav za moje fanove. I za mene fanovi. Uživajte na YouTube-u. Čekaj, brate. Ja se zovem Kasper. Kapiraš, to je moj nadimak. Yeah, baby. Come on. Ćao. Ćao, favoriti moji. Ćao, brate. Mua.